Ko nije dobio? Strelji budžet, strelji budžet dajem ovaj Bunjevcu. Bunjevac, ti si ovaj prodavac paprika na buvljaku. Kriješ ove i psih. Ovo je grozno. Priča ti. Alo, podela je budžeta. Kriješ psihoaktivne ove paprike u svojoj kosi. Vrlo mudro i vešto. Prolaziš čak i ovaj, kontrole aerodroma širom sveta. Ti si bog, ti znaš od banane da napraviš ajahuasku. Jedva čekam da izađemo napolje, da se resetujemo. Tako da ja i ti pričamo o svemu, samo ne o temama u realitiju. Tako da, drago mi si tu. Alo, bre. Čovjek je tu iz obezbeđenja, idiote glupi pored nje. Reci, nemaš. Reci. Ja sam preznao ljudi kad ću nam najmanje, ovo je bio stvarno. Da, kao crni najmanje. Hvala. Adam Labunski, dečko koji ima vrhunski vokal, koji ovaj, isto je jedan po meni od krivaca koji je napucko ovaj, čovjeka da se sam diskvalifikuje. Da, ovdje ničim izazna se zaletao na mene. Dok sam svoj protein trgao iz čeljusti debelog nece, prestao si da nas iritiraš, da pevaš. Voleo bi da se posvetiš pevanju kao što se posvetio garderobi i svoje frizuri i to je to. Meni više ne smetaš, ja znam da mogu za dan i pol da te diskvalifikujem, ali neću. Okay. Ili da bar da se treseš. Okay. To nije moje učešće ovdje, nije to. Nije cilj mog učešća to, tako da reci. Iskoristit ću ovu priliku da čitam mom bratu koji živi u Chicagu rođendan. Sinoć nismo imali priliku pošto nije bila emisija. Srećan rođendan, brate moj Emine. Živ i zdrav da si. Pozdravi svoje Anđela, Liam i Lija i pozdravi svoju vođenu Katarinu. Hvala puno. To je to. Važi, hvala ti. Drago mi je da namjerno ne provociraš pevanjem, a da imaš glas, ubijaš. Okay. Ubijaš. Ko li je dobio? Ina. Litan vin. Ina, srednji budžet, ne znamo se, ne znam šta bih sad nešto komentarisao. Čuo sam da imaš dve... De kamera. Čuo sam da imaš dve ozbiljne priče. Bićeš dignuta, nemoj da ih pričaš po ćoškovima, da se trošiš u streamovima. Tvoje obe priče su... Tvoje obe priče su za nacionalnu frekvenciju Pink televizija, ne za neki stream. Tako da pazi šta pričaš i kome pričaš. I nadam se da će se ponašaš ovdje kao dama i mlada devojka koja nije ušla da ne znam, ima neke i fake veze ili da ima seks tu da bi ostala. Tako da, eto, zanimljiva si i... sa svojim pričama, imaš osmeh od milion dolara, oči lepe, mislim da će biti ovdje sfera interesovanja mnogim momcima i to je to. Ne znam te dovoljno. Ako ti neki savjet treba, tu si. Hvala ti, bat. Pozdrav za Beč. Kome nisam? Ko je ostao zadnji? My nigga Rodney from the block, iz bloka. Te bra, vrate, blokovi. Rodney, vrate. Mama, ljudi, vratite se, nije gotovo sad. Da me ne bole uo, vrate, da se. Možemo ovdje, ovdje je kadar, svi smo. Ajde. Hvala. Rodney, također čovjek sa kojim pričamo svemu, samo ne o temama iz realitija. Da, baš ne tračarimo nikog, delimo zadnji pikavac, zadnje jaje. Zadnju slaninu. Sve. Dečko koji ide da spava kada ja ustajem, ja ne razumem kako ima energiju. Ne, tako. Beogradsko dete, vrijedno dete, radiš 5 do 7 dana nedeljno. Ne znam kako izdržava, ima radnu naviku, ima staž već dug. Da. I ovaj jedan ozbiljan... 27 godina. Bravo, da. Bravo. Ja to cenim, ja od 15. godine plaćam porez i u Kanadi. Sad i u Srbiji, tako da imaš kulturu, kućnu vidim i nikoga nisi ovdje izvređao na brutalan način, niti porodicu i ne znam, kucu, macu, decu. Tako da meni je drago da si tu jer meni olakšavaš boravak.
kao beogradsko dete, ja cijenim naš neki sleng, šale koje samo mi razumemo. I ja ću ti pokloniti, ako ispadnem pre tebe, oba moja Tom Ford Black Ohrid parfema koji su made in Makedonija. Znam, ono sa jezera, dobar mi je zato. Volao bi. I hvala za Sixer Pressure, za gornji deo. Okay. Da ne bih više imao sve, hvala. Da. I baš mi je drago da sam, da sam deo toga i da sam po tebe u pozitivnim mislima. To je to. A ovo ostalo baš će se sve ispeglati sad. Da, dobro. Da. Da. Hvala. Da ste pretvorili ste ovo u katastrofu. Gde se Sparta? Dobro, tu me podelio sam. Znači, ko želi da komentarite, sad se javite. Marko, ja sam se javila prva još. Imaš još dva, nisi dao Bakša. Pa gde? A, čekaj, Bakša. Sjedite za spoj, ljudi, vidite da kažem. Bakša, srednji budžet. Tvoje drugo učešće. Lagu sam mogao da ti dam i mali, ali ti ne voliš male. Jebi se, bre. Tako da, drago mi je da si to, pozitivna si, u garderoberu si pored mene, imamo super odnos, nekima si iritanta, nekima si poželjna, mislim da se mnogi ovdje lože na tebe, ali nemaju herca da ti priđu i šta da ti kažem, hvala to ću. Je to, meni si top. Hvala. Hvala i tebi. Kome još nisam dao? Evo Aleksandra. Aleksandra, izvoli. Hvala. Aleksandra, pa nemam pojma, naljutiš se na najmanju kritiku, brate, kao da si mala beba, ali super si, meni si ovdje jedna od najlepših, podsjećaš me na Milu Kunis. Ja volim tu prirodnu lepotu, ja se ne ložim na neke, nebitno sad da ne pričam na šta i na kakve i na koga. Ja se nadam da će Ivan da se uozbilji što se tiče tebe. Imao sam dva već razgovora sa njim, ne znam šta mu je. I mislim da ste super par i da ste jedini iskreni ovdje od nas u kući. Ja vam želim sve najbolje. Hvala. Eto. Od mene možeš sve da dođeš, da me pitaš što je moje, tvoje. Također, oca mu jebem više, odluči se. Hvala, Urkine. Ajde. Ko ima? Matora, izvoli. Dobro. Ovako, mogu samo da završim?